Miljković i Pešićeva kao bračni par. Jelena zahtevala ovo od Luninog bivšeg. Podgrejali sve sumnje. Bliskost Jelene Pešić i Marka Miljkovića sve više primećuju reality učesnici. A sada je Jelena zamerila Marku što joj nije više kuvao. Samo smo pasulj probali. Kao, znam da spremam, znam da spremam. Zamerala je Jelena. Kupili smo pile. Napravit ćemo ludilo paprikaš. Rekao joj je Miljković. Može, a kad? Upitala je željno Pešićeva. Za par dana, obećao je Marko.